Dobar dan i dobrodošli na kanal koji vam svaki dan. Evo danas divne čorbice od tikve zvane muškatna ili muskatna tikva. Pogledajte samo kako se lako pravi. Tu ću još dodati sočivo koje ću sad odmah da namočim. Paradajz i krompir. Ukus je savršen. Da ne govorim koliko je tikva zdrava, to možete pronaći na internetu. 4 vrste antioksidansa, vitamin A, B i mnogo minerala korisnih za naše zdravlje. Treba je unositi što češće, dosta pomaže i kod ovih raznih hroničnih kožnih oboljenja od kojih pate mnogi ljudi. Evo, za početak, jedan luk, naravno, sve počinjemo lukom, sitno se isecka i stavljamo 2 čena belog luka u ovu čorbicu. Ovo je u stvari varivo ili obrok čorbica koje možete da jedete bez ikakvog drugog jela. Mislim, bilo bi pretjerano kad bi se posle ovog još nešto jelo. Čorbica je posna i veganska, tako da možete slobodno da je ponudite onima koji ne jedu životinjske proizvode. Ovo je lonac od 4 litre. Stavila sam 3 kašike maslinovog ulja i blago zagrela na srednjoj temperaturi, neću previše. Dodala sam crni luk za početak. Kad se malo luk izdinsta, to je kad zamiriše, dodala sam beli luk. To se malo promeša i crvena paprika se dodaje. Jedna kašika. To je jedan od načina da se ova čorba učini ukusnom. Recept je iz knjige veganskih recepata. Potiče iz Australije. Evo pola paradajza. Paradajz naravno ljuštim, da ne bi se kožica odvajala i remetila ukus jela. Kad se to malo prodinsta, doda se voda. Za početak malo, a kasnije ćemo doliti za punu količinu čorbe. Kad stavimo ove ostale sastojke. So, jedna kašičica i biber pola kašičice. Ljuštimo krompir, pošto moramo sitno da ga iseckamo na kockice. 2 krompira sam stavila. Umeđu vremenu da pozovem sve one koji me ne prate, a povremeno gledaju moje videe, da me zaprate kako bi dobijali informaciju kad snimim novi video. Možda vam bude korisno, štetno sigurno biti neće. To je besplatno, a postoji mogućnost članstva na mom kanalu. To možete vidjeti šta vam to donosi i kakve pogodnosti možete da imate. U lonac sad dodajem sočivo, smeđe sočivo sam upotrebila i moram zato da ga dodam pre krompira i tikvice jer se duže kuva. Sočivo sam dobro isprala i stajala je malo u vodi da je nabubri. Krompir sam pripremila i sad čistim tikvicu. Prvo ću je oljuštiti. Tikvica za čorbe obavezno mora da se ljušti, a kad se peče ne mora. Vidjet ćete kad budem pravila pečenu tikvicu. Inače, tikvice sam našla u Gomexu. Prijetno sam se iznenadila i naravno odmah kupila jer promjene su nam potrebne. Prošetajte malo i vidite šta ima kod vas da se kupi zanimljivo. Što je nesvakidašnje i što može da doprinese raznolikosti vaših obroka. Evo, seckam prvo na kolutove pa ću na kockice. Kao što vidite, ona je u jednom delu ispunjena jestivom masom, a u drugom delu ima semenke koje treba očistiti. Dodajem šolju pasiranog paradajza i još malo vode. Posle otprilike 15 minuta kuvanja ovog sočiva dodajem krompir. Također sam sačekala da bude voda pred ključanje i tad dodajem krompir i tikvu. Seckala sam na iste komade i samo je malo svetliji krompir kad se kuva, po tome se razlikuje, a inače će se ukus istopiti, fantastičan je ukus čorbe, to je stvariva. Dodat ću sad malo i začina. Jedna kašika je dovoljna, probajte da li vam je dovoljno na ovu količinu vode. Vidite i sami, sipala sam sigurno ima 3 litra ovog variva.
pred kraj kuvanja dodajemo malo svežeg peršuna. Obilan je obrok za veću porodicu, a ako nemate društvo, možete ovo da jedete više dana. Posle stavljanja tikve kuva se još 20 minuta i na kraju sam ovom žicom za pire malo protisnula ovu kuvanu masu tako da dobijem gustinu. Pogledajte kako je lepa sa gustina. Jelo je punog zdravog ukusa, uživat ćete. Što je najvažnije, korisno je za vaše zdravlje. Prijatno i hvala na gledanju.